Deseta sednica osmog odborničkog saziva je vrlo ozbiljna, vrlo odgovorna, duže je i trajala. Ozbiljnost sednice je to zahtevala. Tačke i predlozi i odluke koje su se donosile su stvarno ozbiljne za opštinu Raška. To se naravno nije donelo preko kolena i razumemo i opoziciju što je davala neke konstruktivne predloge. Naravno, bilo je tu i nekih političkih poena na skupljenje tih predloga. Najozbiljnije tačke su bili reorganizacija ovih javnih preduzeća, naravno i rebalans budžeta i devetomesečni izveštaj. Izvestioci su to, Miladija je to, šefa odseka za budžet, lepo je obrazložila. Tačke što se tiče reorganizacije javnih preduzeća, javnog preduzeća direkcije, javnog preduzeća stan, javnog preduzeća komunalno, tako da te tri tačke su najbitnije, šta građani očekuju, šta će biti, svi se pitaju šta će biti sa radnicima, da li će neka delatnost biti ugrožena, neko preduzeće, rad nekog preduzeća. Mi pokušavamo, napravili smo i radno telo za tu reorganizaciju gde pomaže i daje modele i stalna konferencija gradova i opština. Ne radi se ništa paušalno, radno telo se stoji od dosta pravnika koji su shvatili ozbiljno situacije. U opštinskoj upravi smo videli da su dve nove celine, to je odsek za investicije i izgradnju građevinskog zemljište, takođe kabinet predsednika opštine, takođe i nova služba resora ljudskim resursima. Znači, deluje se i preuzimanje nekih delatnosti javnog preduzeća direkcije JP Stana, koje se pridodaje opštinskoj upravi i javnom komunalnom preduzeću. Mi moramo da naglasimo samo da ovom reorganizacijom mi se trudimo, naravno, da radnici koji rade u tim preduzećima imaju i svoje prava i obaveze, potrudit ćemo se o njihovim sudbinama i, naravno, preuzimanjem jednog dela radnika, opštinska uprava i javno komunalno preduzeće, naravno, neće, mi ćemo se truditi i, naravno, to će nam biti za cilj da neće ugroziti rad tog preduzeća. To je to. Znači, ja shvatam da je Skupština bila ozbiljna, materijal je došao na vreme, 5 dana unapred i svaka promjena koja se dešava od tih 5 dana sad je i elektronska komunikacija sa Skupštinom i između odbornika i Skupštine. Tako da shvatili smo ozbiljno situacije i još jednom napominjem da svaka diskusija koja je bila, bila je u konstruktivnom pogledu, ali će opština, ova vlast razmišljati, predsednik opštine razmišlja i o sudbini radnika koje stoje u tim preduzećima, a i naravno o radu preduzeća, javno komunalno preduzeće da izdrži, a koliko bude preuzimanje radnika iz JP Stana i Direkcije za urbanizam.